I pa smo ljudi, hajde te ovdje i danas ćemo da igramo FIFA Mobile. Danas ćemo odmah da odigramo jedan meč. Jedan meč. Ćemo da odigramo. I nešto ćemo malo pričat, nešto. Pa ćemo završiti video. Koristim 3-4-3 flat, nekako. Ko zna, tu ćemo probat proći. Zabit go, a nećemo naravno. Igra Juventus protiv BOOM. Da nam je nježi sjum. On je baš potres. Tum. A što svi? Ne razumijem ljude koji koristi Danija. Naprimjer, svi koristi Danija. Ama baš svi. Ovo ćemo izgubiti, nima veze. Ma baš svi koriste Dani Alvesa. Šta vam je? Dani Alves, moram priznati, je dobar, ali svi ga koriste. To je ubio dobra kupra. Zoom. To je to. Neće ti nigde. Izgubili smo. Ne, ja ne razumijem. Zašto? Pišite vi u komentarima. Zašto koristite? Jel vi igrate FIFA Mobile? Napišite u komentarima. Sada ćemo odigrati nešto. Kao što vidite, imamo 806 FIFA points. Ovdje ćemo znači odkid u Francusku, što ja mislim. Nije pojma. Sad će mi odbraniti, stop, neće, dobro. Moje glome jedno na desnu stranu i stalno sve tri, ja samo ovako postajed input sam i zabijam golove, jer on samo na desno idu. Danas je izašlo mnogo videa, continue. To je to, sad smo mu zabiti gol, bum. Tri pokušaja, tri gola. Znači, bor. Ljudi. To ćemo, bit će i vlogova, ne brinite se. Bit će vlogova. Bit će svega. Sada vidim, ja mogu. Hamak, da ćemo odigrati to tu. Oh, complete. Ništa. Dobro. I ljudi, da ste primijetili da mi je 79. Zašto? Mogu ja sad da 80. Neymar mi se prodaje. Sad sam odšao. Mislio sam tu da kupim. Naravno, sad će ti bio pobjedan pisat. Oh, ti nemaš 14 miliona. Ali zato imam 7 miliona. Ja, i to... Neymar.
Ovo će ga kupit. Brzo. Neymar, 88. Jako jeftin. I nadam se, i ljudi, nadam se da se uživali ovo video. Ako jeste ovaj video, dajte like, share i nadam se da ste uživali. Ćao!